Meni su odmah ukrali toalet papir, vlažne maramice, 2 jogurta. Maja sumnja na Baby Doll, zato što mi znamo da Baby Doll krade. Pa da li ste vi ljudi normalni? Mislim, da li sam uzela toalet papir od koga? Na Baby Doll sumnjam zato što ispod njenog kreveta uvek imate masu ukradenih flaša. Idemo dalje, šta vas još interesuje? Jedan širi selotejp, dosta prašine, prazna flaša, neka čudna provida, ne znam od čega je. Ovo je neki bio Herme, više nema, mogu i da bacim. Ovo je za telo, za kosu nema. Čula sam za buvljak pod jastukom, čula sam i za supermarket pod krevetom. Baby Doll ispod jastuka ima buvljak od hrane, od alkohola do kobasica, do hleba, do mašnica, šnala, šampona. Šta može da stane pod jastuk, mislim, mada je pritom ne žulja dok spava, verovatno neki skroman onda buvljak. Ovo je moj veš, mislim nije loš. Ovo su moje vunene hula-hopke. Ovo je, mislim to, ako je to problem. Ne, ja ne kradem ništa, ne bi nikad uzela. Prvo gadim se da diram tuđe stvari. A Pelinkovac smo sad uzeli ja i Miloš ispod kreveta Baby Doll. Ja ne pijem Pelinkovac. Ja ne znam šta je Pelinkovac. Znam, to je onaj kao list za stomak, ali ja to ne pijem i ja to ne štekam. Meni sve tu stoji, znaš. Fali svima. Urška mi je rekla da je nestao ceo frižider, da je pokraden. Da, meni je ukradeno su mi neke šminke i tašnicu moju sa parama, mislim da isto uzela Baby. Mislim, šta je ovde moje, šta je naše? Mislim, ovde je sve naše. Ja nemam utisak da je sad ovde bilo šta moja. Znači, lagano, ja ovde više ništa ne smatram svojim. Mislim, nemam taj sitno posrednički duh, a toalet papir sigurno je da imam svoj lični i trošim svoj novac na svoje potrebe.